Nakon što je Luna Đugane pričala o odnosu sa očuhom Andrejom Matijasom pred kamerama realitija Zadruga, na vrata njegovog doma je zakucao Centar za socijalni rad. Iskreno bio sam baš iznenađen, ali ljudi su bili skroz normalni i kulturni, objasnili su mi da su došli da provere kakav odnos imam sa Ninom, da li je dobro, počeo je priču. Sve se to desilo zato što je Luna imala u realitiju lapsus kada je rekla da sam ja je pipkao ili šta već. Posle se ispravila, ali džabe. Onda me Gagijeva sestra napala u medijima, kao ko zna šta radim, nije mi digla sa opšta frka, dodao je Andrej. Oni su sa Ninom nasamo popričali u sobi, pitali su je kako je, da li je sve okej, da li postoji neki problem i otišli. Bili su jako pristojni, ali su po prijavi morali da dođu. Ustanovili su istinu da Ninu, baš kao i Lunu, gledam kao svoju decu, kao i Blankicu, dodao je Andrej. Bolesno je što je ispalo tog lapsusa. Nađi dobio od mene tužbu za klevetu, baš kao i Gagijev brat Hamid, odnosno Đole Đogani, dobili su i po krivičnu prijavu, zaključio je Atijas, koji potom otišao sa Ninom u Hrvatsku u Rovinj.